ovo je mesec juli, a živimo u Buli. Zum, doček je tako i dan, zamori more da vrati mi Đuli, Juli, wow, Đuli, Đuli, a htio sam da dugo traje taj san, moja Đuli. A mesec je juli. Mesec je juli, a ova nije Đuli. Tako je, žene, oslobodite se stresa. Jedi mesa. Jedi, ženo, mesa, oslobodi se stresa. Jedi pokovane tikvice. Ja sam srećan što sam živ, a ne treba mi $1.000.000. Ne treba mi. Poistinu. Dobro večer, kako ste? Evo vam lepo, danas sunčano, a sutra kišovito. Nasmej se, devojke. Jedi biber. Jedi ljutu papriku. Kupi biber, imaš mleveni onaj u kesici. Jedi biber. Zdravlje. Malo ja sam porastao u stomaku, šta da radim? Jebi ga. Dobro jedem, šta da radim? Uživam u rani. A ne idem nigde, nemam pasor, ali dobro jedem. Ne jedem ja više od vas, nego metabolizam mi usporio. Ostario sam. Ostariću, neću znati da ćeš za mnom ispržiti krompir mladi. Ispržila krompir mladi, drugarice? Okreni se barem na sekund, drugarice. Ne moraš 2 sekunde, barem na sekundicu. Dobro večer, ovo je dnevnik RTS-a. Da, narod je ušao u prevoz jer ima prevoz i narod se vozi prevozom jer ima prevoz. To je bila prva vest na RTS-u dnevno. Druga vest, Desanka Maksimović više nema da čitate u školske knjige jer nema više Desanke Maksimović. Izbrisali Desanku Maksimović iz knjiga za školu. Jeste se razočarale, drugarice, što Desanka Maksimović više nije u školskim knjigama. Izbacili je. A što? Ona ima dobre pjesme. Pjesmo moja, već si na poletu. Pozdravi mi sve na ovom svijetu. Pozdravi mi slavlje i golube i sa srca što se fino maze za rukavice. Drugarice, kako se vi osjećate kad se osjećate, a? Jeste oznojite autobusu, a? Jeste se kupala posle autobusa, drugarice? A što nisi ponela dezodorans u autobusu, drugarice? Da ti znaja. A što mora da se oženite da bi bili s nekim? Živite dok živite, kad ne živite, ne živite i to je to. Što mora da se kod matičara? Šta se pravite važni? Šta? Kad si bio sa njom, bio si, kad nisi bio, ona je bila s drugim. I šta sad? Sad mora da lečiš tugu, kaže kao hoda jedna jedina žena. Nađi 16. ženu, od prve 16. A ona će naći 64. Šta sad? A svi smo isti, samo smo drugačiji. Jedi ženu, kačamak. I budi lud. Ne moraš biti lud da bi opstao. Ako si normalan, propašćeš. Budi lud, jer onda si, brate, nije ti propao trud. Evo, drugarica je tu, nasmej se. Nasmej se. Direktno, nasmej se. A jedi ženo grašak mladi dok ne ostari. Kad ostari on se sav nekako bude žilav. A ja ne volim kad pusti grašak žile. Uzmi ženo pile jer grašak ima kad je stare žile. I vi žene volite mlade momke, tako?
a ne ove starije. To je normalno, žene, normalno, to je prirodno. Daj. Dobro večer, kako ste? Ova ide za Lajkovac. Idemo za Lajkovac preko Male Krsne. Jeste se razočarali? Kako i niste se razočarali? Ja barem jesam, ja priznajem. Priznaj da si se razočarao. Si se razočarao? Jesam. A jesi mnogo sam se razočarao. A što si se razočarao? Imao sam devojku pa je nemam, pa to ti to. Imao si pa je nisi imao, znači nisi ni imao. Čim si imao pa nemao. To ti kao tunjevina. Kupiš tunjevinu, sardinu, imaš je, pa je pojedeš pa nemaš. Naj. Samo ti voli tunjevinu i ona će tebe. Ako voliš ženu jedan dan, ona voli drugoga drugi dan. Nemoj ti da ulažeš u ženu. Ona ulaže u sebe. Ona ide u kozmetički salon. A kad si ti išao kod muškarca u kozmetički salon? Nikad. Odvoj pare, idi u kozmetički salon, sredi nokte na nogama i pete. Nemoj nikad da sebe da mrziš. I kupi parfem sebi. Vidimo se u sljedećem broju. Mikijev zabavnik. Volite Mikijev zabavnik, mnogo je lud, brale, i nezaboravan. A idemo sad okolo, drugarice, oko hipodroma. A moramo malo, da vidimo hipodrom i s ove strane. S ove strane, jedemo banane, Budi lud, nemoj da budeš pametan, jer ako si mnogo pametan i ponašaš se pametno, onda ne propaće ti živci. Budi ludak. Ženo, evo ja sam lud, ali pozitivno. Znači ti budi pozitivno luda, ko da si otišao do suda. Jedi ženo grašak, naspij se. I kaže onom dečku tu na telefonu, rekao, naspij se. I nek jede biber. Puni kašiku, puna ruka bibera. I samo rokni u usta, što lepo u ustima. Ono ljuto malo, ali nije opasno, biber je dobar. Malo će da te pročisti. A ne košta mnogo, 20 dinara biber, a ulažeš malo da bi život ne bi stao. Tako druže, držiš se za glavu, da ne padne glava. Nemoj da padne glava, posle ne možeš da je vratiš. Idi na bazen, požuri, ali veslaj sa rukama. Veslam danju, tako, javi se i ti čovjek, sad čutiš ceo život. Javi se vozaču, Policija je sa nama, Kale, smiri se. I to, policija, živela policija. Znači, bez njih nema, oni nas štite. Živela pozdrav za policiju grada Beograda i cijele Srbije. I za komandanta žandarmerije, pozdrav za njega. Živela Srbija. Vidimo se. Aj zdravo, drugarice, pozdrav tebi. Nasmej se.